Dinar danas vredi jednako kao pre mesec dana, 0,2% više nego pre godinu dana i isto kao na početku ove godine. Najslabija vrednost dinara prema evropskoj valuti ove godine je bila 117,37 dinara za evro, a najjača kada je evro vredeo 117,26 dinara. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 3. jul. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u Addiko banci 116,06, dok biste najmanje dinara pri prodaju evra dobili u banci Intesa 114,30. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,41 dinar za evro, dok je Eurobanka direktna bila najnepovoljnija 120,17 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Intesa 102,01, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 105,23 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Addiko banci 112,75, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 109,53 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Addiko banci 114,05, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 117,65 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcaraca trebalo je izdvojiti u banci Intesa 126,06, dok je banka Poštanska štedionica za 3 dinara i 60 para bila povoljnija 122,46 dinara za franak.